Ovo je priča o dečaku koji se ne predaje kao i u ispunjenju želja. Ovo je priča o tome da kada u nešto bezrezervno verujemo, želje se ipak ostvaruju. I ovo je priča o šampionskom mentalitetu. Pakujem se da krenem na US Open na telefonu dobro poznati broj mog urednika, a onda i sledeća molba. Kolege sa Blitz TV-a rade emisiju Srce za decu, a jedan dečak je izrazio želju da mu Novak pošalje poruku. Hajde, pitaj Noleta u Njujorku da snim jedan kratak video. Šta misliš, da li je to moguće? Imamo snimak dečaka, šaljem ti da imaš da pokažeš Novaku. Dogovoreno, pošalji mi ime dečaka. U Njujorku čekam pogodan trenutak da pitam Đoković, ali svaki put se nešto ispreči. Uz Novaka uvek ide gužva i kad god sam probao nešto, uvek bi neko došao da se slika ili da pita nešto ili bih po Noletovom izrazu lica primetila da nije baš pogodan trenutak da zatražim bilo šta. Vreme mi ističe, bliži se kraj turnira, iz Beograda šalju poruke i nestrpljivi su. Odlučujem da pred finale sa Danilom Medvedevim kažem Noletu čemu se radi i šta mi treba. Da li imaš vremena da pogledaš nešto? Pitam ga ukratko i objašnjavam molbu. Naravno, daj mi da vidim snimak. Pružam mu telefon i on gleda pažljivo poruku dečaka Bore. Novače, volim te i voleo bih da te jednom upoznam i zagrlim. Šaljem ti puno lepe energije da pobediš na US Openu. Srce, otelo se najboljem u istoriji koji je uzeo reket u ruke. Završava se snimak, Đoković mi postavlja 101 potpitanje na koje nemam odgovor jer tačnu dijagnozu dečaka u tom trenutku nisam znala. Koja je bolest, koliko godina ima dečak i gde se leči? Ispaljuje Novak pitanja kao iz topa. Priznajem mu da ne znam baš sve detalje, ali da mogu da se raspitam. Iskreno nisam se nadala da će imati vremena da se raspituje o detaljima, zato osim imena dečaka ništa drugo nisam saznala. Uzima moj telefon i snima poruku. Misliš da je okej, pita me. Mislim da je super. Dečak će sigurno biti oduševljen. Šaljem snimak kolegama, a po povratku u Beograd kažu mi da je sve super prošlo. Drago mi je da smo uspeli, ali na događaj zaboravljam posle nekog vremena. Sve do jedne septembarske nedelje, godinu dana nakon opisanih događaja u Njujorku. Naša reprezentacija, kao što znate, pobedila Grčku u Davis Cupu, a glavna zvezda bio je Novak. Svi su želeli da se fotografišu sa njim, opšta ludnica u Pioniru. U hodniku između pres centra i svlačionica, kroz koji Novak mora da prođe nakon završenog dubla, stoji žena sa sinom u kolicima. U tom trenutku još uvek ne znamo ko su, čekaju Đokovića koji pravo sa terena dolazi do dečaka i potpisuje mu loptu. Ne znam da li se sećate, ali on je vama poslao poruku prošle godine i vi ste mu odgovorili, priča mama dečaka. U trenutku mi se pali lampica. Prepoznajem ko je u pitanju i prisetim se Njujorka. Đoković mu potpisuje loptu, ljubi ga u glavu, a onda skida trenerku i poklanja mu. Na putu kad svlačionice kaže mama dečaka, čuvajte se. Odlučim da priđem mami i predstavim se, objasnim cijelu situaciju i poželim da upoznam dečaka. Ne mogu da verujem, hvala vam puno, uspeo konačno da upozna Noleta, ali ne samo njega, već i ceo tim. Svi su se slikali sa njim, a mama Miomira Kecmanovića mu je poklonila i Mišinu majicu. Hvala puno, pozdravite cijelu ekipu koju je emisija radila. Hvala što ste pitali. Nova kada mu snimi poruku, čuvamo je i dalje. Susret i zagrljaj za ceo život. Đoković je još jednom pokazao da je šampion i van terena, a to je najvažnije od svih onih 24 Grand Slam trofeja.